Da li ste čuli za novu odluku Snežnu da od sad umesto čišćenja ispred ulaza morate i da otresete drvo ispred ulaza? Obratim pažnju na situaciju. Nisam čula, ispred ulaza drvo mora da se očisti, a pa to nisam znala. Jesam, čula sam i to treba i od kada da se to radi, a ne da im drugi to radi. Ledenica. Pa sad. O čemu? Ne znam da li je glupo ili nije, ali je greota očistiti, jer to daje posebnu draž celoj zimi, jel? Nije problem. Ako su ljudi tu imaju vremena, zašto da ne? To je iz kulture i čistoća da bude. Stvarno ne znam, mislim ja kad prolazim ispod drveta gledam. Pa dobro, nemam ništa protiv ni toga i trebalo bi ispred da se svako očisti ispred svog ulaza. A ne da narod izlazi iz kuća i da pada na klizavu ulicu. To je strašno. Možda zbog starijih, ne znam, stvarno negde gde to stvarno predstavlja problem, negde gde se češće prolaze i tako, možda. Bez tog dekora, da kažem, nema čarolije.